Stiže i cveće. Jedan pužić je došao u posetu. O ne, puževi vole da jedu lišće. Deko pras, odvedi Barbaru u svoju baštu. Pa, dobro, odvešću Barbaru. Nedelju dana kasnije. Pepa, George, dođite da vidite. Moje cveće, tako je lepo. A vidi Georgeovu biljku. Čarobni pasulj, raste visoko do oblaka, čak do džinovog zamka. Ho, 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 ho. Ne, Pepa, ali raste dosta visoko. Đorđev cvet je viši od naše kuće. Ho, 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 George je posadio suncokret. Bravo, George. Ja volim cvetnu baštu. Hajde sada da posadimo povrće. Ali ja se tu sunčam u stolici. Nisu stolice najvažnija stvar na svetu, tata prase. Važniji su paradajz, šargarepe i krompir. Istina, ja volim krompire. Tata prase voli krompire. Ho, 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 ho. Svi vole krompire.